igra se. Basket na ulice, samo nek igra se. Da me očekuje, na crtu stavljam sve. Basket na ulice, samo nek igra se. Igram za tim, srcem svim, na terenu džin. Basket na ulice, samo nek igra se. Teren dobro znam, sa mnom dimi se. Za publiku sve. Odlučni smo kada zaigramo, samo gledaj nas. Svaki je as, jedna šansa za sve. Igraj do pobede. San Antonio, Teksas, Sjedinjene države. Evo nas u avionu na putu ka tamo. Sjajno, zar ne? Zdravo, ja sam Rudi. Moji drugovi i ja učestvujemo na turniru u uličnom basketu u Sjedinjenim državama. Nije loše. Hajde da vas upoznam s timom. Upoznajte Miju, našeg akrobatu. Mija, reci nešto gledaocima. Slušaj ovo. Kevina McNamaru je otkrio studio Transverzal tokom utakmice u San Antoniju. Znala si to, Stella? Možda završimo kao on. Bogati i slavni. Ili kao Davy Crockett. I on je postao poznat u San Antoniju. Da nastavimo. To je Stella, mozak ekipe. Leo je njen mlađi brat. Leo, to je Leo, šaljivdžija. I Mike, teško oružje i high-five-a. Molimo sve putnike da se vrate na svoje sedišta. Počinjemo sletanje u San Antonio. Ulični basket. Leo, ovdje sam, Leo, hej! Leo! Hvala ti. Nakon 7 sati leta noge su mi utrnule. Ej, znam ko si ti. Ti si Wyatt, kapitan kauboja, zar ne? Najbolji igrač turnira, najbolji učinak za nekoliko poena. Wow, i ti si došao na turnir. Znaš šta, pazi se ove godine, stižu high five. Jedva čekam da vas vidim na pravom terenu, s pravom loptom i ispravnim nogama. Sjajno. Ej, ko je zgodni dečko sa šeširom? Ne mogu da verujem. U San Antoniju smo, u Teksasu. A da, nisam pomenuo našeg vodiča. Dame i gospodo, Tony Parker! Zdravo, drugari! Toni! Nedostajao si nam. Wow, kako ste porasli. Posebno ti, Mike, vidi koliki si. Mada nisam baš siguran za te brkove. Nisi se promenio. Ista frizura vidim. A kad ćeš da uradiš afro? Pa, pričaj nam o takmičenju. Kad igramo? Ozbiljan posao počinje sutra sa zvaničnim prijavljivanjem. Da, ali danas ne igramo. Zar ne igramo? Toliko smo putovali u sićušnim sedištima ni za šta. Ne možemo da igramo dok se ne prijavimo, takva su pravila. Toni je u pravu. Nema prijave, nema igranja. Sutra idem na aerodrom po mog druga Alija Upa. Iz časopisa Baskup. Pa to je sjajno. Mogu li s tobom, Toni? Poznaješ ga? Nećeš da budeš na prijavljivanju? E to su oni, Team High Five. Bez brige, rezervisao sam taksi. Naći ćemo se tamo. Ajde, svi unutra. Spremite se, idemo pravo u rezidenciju Parker. Krećemo. Spremni za sjajnu avanturu? Muzika je ovde baš uzbudljiva. Moja baka sluša ovo. Sluša funky frekvenciju? Ne znam, ali sluša stare stvari. Funky frekvencija je najbolja funky radio stanica u zemlji. Uvek mi je uključena kad vozim. Funky frekvencija 101,1. Kako možeš da slušaš to? Pa znate, ukusi su različiti. Tako je, pojačaj! Wow, to je najvrednije medalje sa finala šampionata. Toni! Samo pažljivo da se nešto ne bi...
razbilo. Nisam ja. Ovo takmičenje nije ni nalik ostalima. Zato što je ovo baskup. Zaboravite običnu košarku, u baskupu svaka ekipa ima svoj stil igre. Njihov teren, njihova pravila. Ključna stvar je prilagođavanje. Njih već znamo. To su kauboji, prošlogodišnji pobednici. Wow, sjajno! Pazite si, Maja, posebno njihovog kapitena Keca. Vudu momci koriste vudu na terenu, ali ovi su najgori. Reptili. Prošle godine su jedva izbegli diskvalifikaciju. Učinit će sve da bi pobedili. Da, pa, ove godine šampioni će da budu high five! Šta kažemo, drugari? High five uvek na vrhu! Tako je, Rudi. Kao kapitan na sutrašnjem prijavljivanju ćeš da predstavljaš ekipu. Toni, da li to znači da mogu s tobom na aerodrom da pokupimo Alija Upa? Mogla bi, naravno, ali stvarno mislim da bi trebalo da ostaneš sa ekipom. Ali, ne znam, ako bude trebalo nošenje prtljaga. Ili ako ga nešto muči. Gde? Los Angeles, Hollywood. Znaš da su u Hollywoodu uvek okruženi gomilom ljudi. Ako vidi samo tebe i automobil, zamisli kako će da se šokira. Mija, nema pregovora. Vidjet ćeš Alija Upa sutra uveče i to je kraj. A sad, high five da vidimo koliko ste napredovali. Svaka čast, Leo! Genijalno! Vidiš, stvarno su dobri. Morat ćemo nešto da uradimo povodom toga. Mija, jesi li dobro? Baš i nisam, Toni. Morate od klime u avionu. Pa onda je bolje da ostaneš ovde. To. Ostali, taksi će da vas pokupi ispred kuće, ali Upov avion uskoro sleće. Računam na tebe, Rudi. Ne zaboravi. Nema prijave, nema takmičenja. Okej, treneru. Šta? Ne šalim se, bolesna sam. Na poziv gospodina Parkera. Toni je rekao da će da dođe taksi. Sa Tonijem! Sve je veliko, sve je otmeno! Da, dolazak na prijavljivanje u ovome je skroz otmeno. Mija ne zna šta propušta. Mija? Zdravo, Toni, i ti ideš. Sve veliko i sve otmeno. Tek smo drugi dan u San Antoniju. Rekao bih da je ovo takmičenje odlično počelo. Kuda idemo? Izgleda malo pusto ovde. Dobrodošli na stadion. Toni, kako ne razumeš? Ali Up je moj idol. Stvarno sam želela da ga vidim, da pričam s njim. Izvini, Toni, nisam htela da... Dobro, ovaj put ti opraštam, ali dosta te tajanstvenosti. U redu, damo? Obećavam. Ne mogu da verujem da ću da upoznam pravu zvezdu. Pravu zvezdu! To mora da je Alija Up. Javi se. Halo? Alo, prenesite gospodinu Parkeru. Pred kućom sam, ali niko se ne javlja. Šta se sad dešava? Sigurni ste da je ovde? To je taj stadion. Trenutno je malo oronuo, ali valjda sve to ima veze sa baskup atmosferom. Naravno! Toni je to i rekao. Ključna reč je adaptacija. Dobro, hajde high five. Idemo da se prijavimo.
Nema ništa od prijavljivanja, deco. Reptili vam šalju pozdrave. Luzeri! I? Ne vredi, opet i sekretarica. Ma nećemo više da brinemo o njima, dovoljno su veliki. Do sad su se već sigurno prijavili. Nasenkan sam. A ja sam bio odgovoran i pogrešio sam. Rudi, svi smo prevareni. Toni više neće da mi veruje. Ne vredi, nema signala. Gotovi smo. Ako ne budemo na stadionu da prijavimo ekipu... Takmičenje će za nas da se završi pre nego što je i počelo. Društvo, ovo nije trenutak za samo sažaljenje. Treba da izađemo. High five! Uvek na vrhu! Stvarno sam ponosan na sebe. 2 muve jednim udarcem. Osvetit ću se Parkeru, a reptili su korak bliže pobedi. Šta nam više treba? Treba nam nešto da ih razvalimo. Treba nam ovan... Hoćeš da razvališ vrata životinjom? Hajde, društvo, razdvojimo se. Istražit ćemo zgradu u 2 grupe. Dobra ideja. Sedamnaest 93 ulica Njuberi. Makar znamo gde smo. Hej, Stella! Vidi, ovamo. Što je ovo? Izgleda kao nekakav radio odašiljač. Verovatno služi za komunikaciju sa kamionima. Znači, možemo da pozovemo? Da li radi? Pa, ne. Ošališ se. To ti je naša sreća. Stella, Rudi! Našli smo nešto neverovatno! Šta? Tada! Time ćemo da pobegnemo. Kao da je staro 100 godina. Ali još radi, gledajte! Prema veličini motora, ovo ima da ide kao raketa! Dobro, treba dobro da razmislimo. Ovo nam je jedina šansa za bekstvo. Mike, ti ćeš pažljivo da dovezeš viljuškar do vrata. Rudi, ti se pobrini da mu ništa ne zasmeta. Leo, ti nemoj baš ništa da diraš. O, baš lepo, da. Zašto prosto ne kažeš da sam beskoristan? Odlično! Pusti me, gotov si! Stani, Rudi! Vidi ovo, elektricitet! Pomoću toga ćemo da osposobimo radio. Leo, šta to radiš? A sad omiljena frekvencija. 101,1. Ti imaš čast, Rudi. Toni, SOS, Rudije, pomozi nam. Zarobljeni smo u hangaru. Ponavljam, zarobljeni smo. Toni, zarobljeni smo. Ponavljam, zarobljeni smo. To je Rudi. To je Rudi. 1793 ulica Njuberi. SOS. Požuri, Toni. Mija, drži se. Ne bih da vas brinem, ali naše šanse da stignemo na vreme za prijavljivanje su... Stanite! Ššš! Da li ste unutra? Da! Ne mrdajte, dolazimo! Mija, šta ti radiš ovde? Zar nisi bolesna? Stani, ja ovde postavljam pitanja. Ko vas je tu zaključao? Reptili! Trebalo je da znam. Slušajte, drugari, izvući ćemo vas odatle.
Sklonite se od vrata! To! Hvala, Toni, spasao si nam živote! Idemo, uskačite. Još ima šanse da stignemo na vreme. Žao mi je, mladiću, prijavljivanje je završeno. Kažem vam, bili smo zaključeni u hangaru i zato nismo stigli da se prijavimo na vreme. I? Šta misliš, ko je to uradio? Oni tamo, oni su nas zaključali. Dečko priča gluposti. To je ozbiljna optužba, mladiću. Imaš li dokaza da potvrdiš to što si rekao? Naravno, samo gledajte. Zar ne vidite? To je on! Molim te, Randale, znaš da nije prvi put da je Slim uradio ovako nešto? Dosta ćaskanja, Parkeru. Pravila su pravila, znaš? Evo kako ćemo. Najbitnije je baskup. Zato ćemo to da rešimo u stilu baskupa. Na terenu, kapitenu Reptila, ovamo. Ova utakmica će da bude selekciona. High five, ako želite da prođete i učestvujete na takmičenju, treba da pobedite Reptile. U suprotnom, završili ste. Razumem. Toliki put samo da biste se vratili. Slabić! Žablji skok! Vratite se kući, vi nemate pojem. Ignorišite ih, nije to ništa, samo 2 poena! Hajde stvarno da ih pregazimo! Idemo, tim! Time out! Previše su dobri. Ne vredi. Nikad nismo ovako igrali. Baš su prljavi. Kakvi su ovo potezi? Slušajte me, dobro vas znam. Znam šta možete i bolji ste od njih. Koncentrišite se. Zaboravite faulove, prljavu igru. Koncentrišite se na igru. Ali da li si vidio onog mambu? Stvarno je dobar. Pusti njega. Misli na svoju igru, svoju taktiku. Zabavite se! Razumem, treneru. Hajde, idemo na teren. Pobedit ćemo ih. High five! Uvek na vrhu! Leo! Vrati se, imam specijalan zadatak za tebe. Specijalan zadatak! Faul! Slobodno bacanje! Je smislio ovu tehniku protiv Shaquille O'Neala. Naravno, tako je. Napravio faul na najjačem igraču. A taj igrač šutira slobodno bacanje. Koje promaši pošto nije navikao da šutira sa distance. Tako se lopta vraća protivniku. Pametno! Gatore, pitone, ostanite u odbrani. Stara taktika više ne deluje. Devetka! Specijalni šut Tonija Parkera!
Devetka, specijalni šut Tonija Parkera. Pobjeda za High Five! Kapitenu High Five-a, priđi molim te. Proglašavam da su High Five zvanično prijavljeni na takmičenje Baskupa. Ovog puta si imao sreće, Parkeru, ali neće uvek da bude sudija u blizini da spase tvoje štićenike. Savetujem ti da im se više ne približavaš, ili ćeš imati posla sa mnom. Gospođice, mogu li da dobijem autogram? Naravno. Ali ne mogu da verujem. Mislili smo da je dobro da obeležimo kombi. O, da se zna da je naš. I kako ti se čini? Ako idemo kombijem, čeka nas dug put. Do prve utakmice. Hoćeš da pustiš muziku, Toni? Možda neki R&B? R&B? Šta je s tobom? Hoću gitare! Rep je sjajan! Stanite, drugari. Trener odlučuje. A trener, to sam ja. Da, Toni!